dragi gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Praznici su vreme darivanja i sigurno je da se najmlađi najviše raduju kraju godine jer znaju da će dobiti novogodišnje paketiće. A kako bi usrećila i one čiji su roditelji slabijeg materijalnog stanja, opština Stara Pazova je ove godine pripremila oko 5000 paketića koje je mališanima lično uručio predsednik opštine Đorđe Radinović. Poklone su dobila deca primalaca socijalne pomoći, samohranih roditelja, deca iz porodice, deca penzionera sa niskim primanjima, deca ratnih vojnih invalida i palih boraca, iz romskih porodica, mališani smešteni u nekoj od ustanova za boravak dece ili u hraniteljskim porodicama. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić u intervjuu za praznično izdanje Novosti, govoreći o najaktuelnijim ekonomsko-političkim temama i poziciji Srbije, kaže da njega najviše uznemiravaju situacije u regionu i pritisci spolja, a kada je reč o ekonomiji, da je potpuno miran, srećan i zadovoljan. Predsednik Rusije uputio je novogodišnju i božićnu čestitku predsedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću, istakavši da su nedavni razgovori na visokom nivou u Sočiju u potpunosti potvrdili snagu strateškog partnerstva Rusije i Srbije i omogućili da se zacrtaju novi planovi za obostrano korisnu saradnju u mnogim oblastima, stoji u saopštenju Kremlja, prenosi TASS. Od kad je proglašena epidemija u Srbiji izazvana koronavirusom, rad medicinara Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u COVID sistemu nije bio u zastoju ni jedan dan. Od početka imunizacije pa do 25. decembra podeljeno je preko 56.000 doza vakcina, tako da krajem ove godine imamo više od 34.000 kompletno vakcinisanih sugrađana. Vakcinacija i dalje teče na kompleksu pazovačkih bazena, u ambulanti za imunizaciju u Starim Banovcima, kao i na terenu. Oktobar 2021. godine statistički gledano bio je najkritičniji mesec sa preko 1000 novozaraženih, dok je u junu epidemiološka situacija u Staropazovačkoj opštini bila najpovoljnija sa samo 7 novih slučajeva zaraze na mesečnom nivou. U 2021. godini pozitivan nalaz na COVID-19 dobilo je 5340 sugrađana. U cilju poboljšanja zdravstvene zaštite svih građana, 4. januara 2022. godine u Novim Banovcima sa radom će početi služba kućnog lečenja koja će stanovnicima Podunavlja biti dostupna svakim radnim danom od 8 do 14 časova. Novu godinu dočekujemo sa merama kriznog štaba koje su važile prethodnih nedelja, ali će prodavnice, marketi, pošte i banke raditi u izmenjenom režimu. Prvi dan nove 2022. godine je neradni, kao i 7. januar. Prazničnim danima 1., 3. i 7. januara 2022. godine dežurne će biti odeljenja opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima od 8 do 14 časova, dok će tih datuma biti dežurna i pedijatrija u Staroj Pazovi. Opšta praksa u nedelju 2. januara radi i dežura u Staroj, Novoj Pazovi i Starim Banovcima od 8 do 12 časova, dok pedijatrija tog dana neće raditi. COVID ambulanta radi prazničnim datumima 1., 2., 3. i 7. januara od 7 do 13 časova. Vakcinalni punkt neće raditi tokom praznika. Hitna služba je dežurna 24 sata. U subotu 1. januara prodavnice će biti zatvorene, dok će u nedelju 2. januara sve prodavnice imati redovno radno vreme. Na Badnje veče 6. januara prodavnice će raditi skraćeno do 18 časova, dok će Božić 7. januar biti neradan dan. Javno-komunalno preduzeće Čistoća tokom novogodišnjeg vikenda neće odnositi smeće, kao i u ponedeljak 3. januara, dok će sahrane obavljati od ponedeljka. Vodovod i kanalizacija ne radi 1., 2. i 3. januara, a sve eventualne kvarove građani mogu prijaviti na broj 310-330. Saobraćajno preduzeće Lasta 1., 2. i 3. januara putnike će prevoziti po nedeljnom rasporedu polazaka autobusa. Većina banaka u Staropazovačkoj opštini svoje filijale otvorit će ponovo u utorak 4. januara 2022. godine, dok će 31. januara raditi skraćeno do 13 časova.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave saobraćajne policije, tokom novogodišnjih i božićnih praznika vršit će pojačanu kontrolu saobraćaja na svim putnim pravcima, sa posebnim akcentom na otkrivanju saobraćajnih prekršaja, prekoračenje dozvoljene brzine, vožnje pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, kao i nekorišćenje sigurnosnog pojasa u cilju očuvanja bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Ministar je apelovao na sve vozače, a naročito na mlade, da kada sednu za volan budu pažljivi, odgovorni i savesni, imajući u vidu da je tokom decembra ove godine poginulo 12 mladih starosti do 24 godine. U novogodišnjoj noći malo do umereno oblačno i suvo vreme, temperatura od 2 do 9 stepeni. U subotu ujutru pretežno sunčano i toplo, prepodne na istoku, posle podne i uveče i ostalim krajevima na oblačenje, samo će se u Vojvodini zadržati vedro vreme. Od nedelje do utorka umereno do potpuno oblačno i suvo, sa dnevnom temperaturom znatno iznad proseka, u većini mesta od 11 do 16 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti. Moje ime je Ivana Lukin, a ekipa Radio Televizije Stara Pazova želi vam srećnu novu godinu.